Sonja Vukšić osvojila je svetski kup u Budimpešti u kickboksu i time ostvarila ne samo veliki lični uspeh, već je svoje uspehe donela svom matičnom klubu i Bečeju. Ona je na ovom međunarodnom takmičenju nastupila pod zastavom Srbije kao deo reprezentacije. U polufinalu savladala je Čehinju, a u finalu Slovakinju, gde je sudija u ringu posle dva brojanja morao da prekine meč. Neposredno pre samog takmičenja, Sonja Vukšić i njen trener Žarko Radović bili su gosti emisije Bečejski ugao, gde su pričali o njihovim rezultatima, planovima i ambicijama. Balkansko prvenstvo u Crnoj Gori, to smo išli kao u sklopu reprezentacije, išlo je oko 24 takmičara. Što se tiče mog uspeha, imala sam dva meča, prebačena sam u starije juniorke, znači radila sam u većoj uzrasnoj kategoriji. Bila su dva dobra meča, imala sam dve bosanke, izuzetno su bile jake i dobro rangirane, tako da mislim da sam dala sve od sebe i opravdala očekivanja trenera. Pripremljena je maksimalno za svako takmičenje, znači mi smo sad imamo radila i boks i takmičarska sezona je u punom jeku i nisam uopšte sumnjao za rezultat kako će odraditi, nismo ni pravili nikakvu taktiku, ništa. Sonči, spremna si. Daš sve od sebe, ne može niko da te pobjedi. I stvarno je tako bilo. Jake su protivnice, jača uzrasna kategorija. Ona je tu izdominirala. Nemamo šta da kažemo, osim da sve pohvali. A ovim putem idemo, imamo još dosta takmičenja. Idemo u Sarajevo na evropsko prvenstvo u boksu. I tu je isto jaka konkurencija. Tu ćemo da vidimo gdje smo u ovom sportu. Istestirali smo se na dva dobra takmičenja, imali smo u Vrbasu kup nacija, jedno dobro takmičenje, maltene kao neko mini evropsko prvenstvo. Isto je tu odradila dva dobra meča, skrenula pažnju na sebe da je i u tom sportu jako dobra. Zatim u Italiji bili smo na jednom turniru, kao neki kvalifikacioni turnir, i provera za evropsko prvenstvo. Uradila dva meča u Italiji sa domaćom bokserkom. Znači, isto pokazala jedan raskošan talenat i u boksu. Sonja skoro 9 godina trenira kickboks i do svih rezultata nije došla tako lako i preko noći, već mukotrpnim radom i brojnim odricanjima. Pre svega je potrebna neizmerna volja i trud, znači da nema odustajanja na pola, znači kad dođe nešto teško da nema nazad, nego i krv iz noja i suze i sve to doprinelo do ovog sad trenutnog stadijuma gde smo. Mada mislim što žari ove kažemo da smo postavili tek temelj kuće, da kuću tek zidamo sa ostalim rezultatima. Tako da mislim da je potreban stvarno trud i da treba imati ovakvog trenera pored sebe i da uvek treba slušati trenera. Moram da te pitam kako usklađuješ obaveze u školi, da treninge, pa onda i ove rezultate uspehe. Super, u školi mi stvarno, znači da ih pozdravim ovim putem gimnaziju Bečej, izlaze mi u susret svaki put kad treba stvarno. Prva dva časa su mi opravdana za treninge, znači imam maksimalno prostora da se spremim za takmičenja. Učenje postižem, profesori stvarno imaju obzira na to i mislim da sve stižem polako. Kickboks klub Bečej postao je drugi dom za mnoge sugrađane, naročito najmlađe, koji svakodnevno treniraju u ovom klubu. Druže se i stiču važne životne discipline koje se ogledaju isključivo u tehnikama kickboksa. Budućnost kluba na ovoj dječici malo je i tekako dobra. Nastavit ćemo da stvarno te pojedince koji vrede i koji će stvarno biti dobri takmičari da forsiramo malo više, jer imamo taj program i plan kad radimo s takmičarima pojačano, obratimo više pažnje na njih. Svaki ima svoj cilj. Na treningu je normalno svak dobro došao i niko nije zapostavljen. I mi tako gledamo, znači ko se ne takmiči, ko ne želi da radi sparing, imaće dobar trening, radi ono za čega je. I najbitnija je stvar da svi odu zadovoljni iz kluba ili zadovoljni da dođe na trening. To je poenta naše priče. Emisiju Bečejski ugao možete pogledati večeras od 20 časova na našem programu.